Različite vrste rasada, jagode i mladi krompirići danas učinili najveći deo ponude na aranđelovačkoj zelenoj pijaci. Dosta prodavaca, dosta i kupaca, mada kako kažu prodavci, potražnja može biti i veća. Šta je na vašoj tezgi danas u ponudi? U ponudi je paradajz, pink i crveni paradajz, krastavac, kupus, krompir, pasulj, trojno brašno, imam lepu rasadu paprike, paradajsa, tikvice, krastavac. Jel se kupuje rasad, da li traže ljudi sada sve više? Pa ljudi traže rasad, ali velike su kiše pale, tako da ne može tako često da se rasađuje, mora malo da se sačeka, ali kupuje se rasad. Odakle ste vi? Vrbička reka. Kako je bilo ovih prethodnih dana tu u vašem kraju? U mom kraju nije bilo grada, bilo je kiše dosta, ali grada nije bilo. Bilo je malo vetra, ali dobro smo prošli. Jesu li se ljudi uželjeli paradajza, krastavca? Kako da ne. Koje su cene danas? Pa cene 180 je pink i crveni je 150 dinari. A projino brašno, koliko je domaće projino brašno danas na ceni? 70 dinara. Jel se kupuje? Pa sad je već malo slabije. Ljudi ne lože vatru i malo manje se kupuje. To nas nekako više vezuje onako za zim. Za zimski period, da. Domaće jagode danas na pijaci, odakle ste? Iz sela Kopljara. Kako je ovih prethodnih dana bilo što se tiče vremena i da li uticalo možda sada na berbu? Nije ništa. Nije uticalo do sad ništa. Lepo, mislim, dobro je. Koja je cena jagoda danas? 300 dinara. Za domaće jagode vredi dati i neki dinar više, a kažite nam kakva je potražnja? Pa slaba. Slabo se traže, nema kupaca, nema naroda. Čini se da su jagode ove godine stigle nešto kasnije nego prethodnih godina. Pa desetinu dana kasnije, možda i više. Koliko vi zasada imate? Pa oko 20 dinara. A jeste li zadovoljni ovogodišnjim prinosom? Pa nisam, ali šta će, mora da se podnese sve. Znaš, imamo put. Imam jedno specijalno pitanje za vas. Kako se jagode na pravi način peru pre upotrebe? Kako se beru? Peru. A peru, to ne znam. Ja i ne perem. Ja jedem, ne perem. Nikad. Znači, ništa od voća. Može i tako. Imam i bresku i grožđe, nikad nisam oprao da bi jeo. Ja jedem neoprano. Pa ne, ozbiljno, mislim, pričam ono što jeste. Ne. To znači da se onda i ne prska puno kad može tako? Malo se prska. Domaći med danas na zelenoj aranđelovačkoj pijaci, koja je cena meda? Pa pošto imam samo livatski i jednu tegu kristalisanog bagrema koju sam ostavio za unučiće, pa viška je, sam donao tu i to da prodam. 800 dinara je livada, a bagrem je 1000. Kakva je situacija ove godine sa medom? Ove kiše, da li pogoduju ili ne? Pa ovo hladno vreme je usporilo nektarenje i vidjet ćemo danas, oko 11, da li će vaga da krene u plus. Ako krene u plus, oni nastavljaju da nektari i bit će dobro. Lepi dani najavljuju i bit će dobro. Koliko imate košnica i jesu li ovdje na teritoriji grada ili... Da, jedan kontejner lociran u Gajevima u Rošcu, drugi u Miloševićima Misači i u Lazarevićima na zemlji. Prošle godine je bagrem bio lošiji, a ove godine kako se čini? Nije prošle godine bio lošiji, prošle godine je bio bolji naspram prethodne godine. A ove godine, ne znam se još ništa, još se ništa ne zna. Čućemo na kraju, kad se završi nektarenje. Ovih dana se često priča da je inspekcija pronašla falsifikovani med. Kako na pravi način da prepoznamo da li je med domaći ili ima više šećera nego onoga što nama zaista treba? Kupujte, neka potrošači da kupuju med u kristalu, to im je sigurno. Znači, mnogi se bune protiv kristala, ne znaju šta je med u kristalu. Ne razumem te ljude, ali mogu i da razumem kad neko nije informisan, onda i ne može ni da tako razmišlja, da je med u kristalu pravi med. A ti, hvala Bogu da je došlo vreme da se eliminišu ti falsifikatori i da se kupuje pravi med. Već kad date pare, dobite ono što tražite. Da li je tokom prethodnog perioda bila veća potražnja za medom, propolisom? Znamo da to utiče na imunni sistem, da, dobro. Da, pogotovo propolis. Pogotovo propolis. Vreme korone, ovo što je bilo, to je bilo stvarno prodaja propolisa, pomalo praha,
berge i meda. Jo.